si jedan, sutra će još ko zna koliko. Ovako se počinje. Ovako su radili još 2005. pa će i sada nastave 2023. pa će i one što su oslobodili one ratne zločince ponovo da hapse. Ovako rade. Ovako rade međunarodna zajednica i nedužni, raseljena lica bez igde ičega i tako to. Što nam odlaze deca u beo svet za posao, a drugi se šire ovdje. Jeste vi porodica neka? To je porodica? Ovdje s puta? Bolnici je porodica. Imate mjesto tamo da protestujete, a ulica ne možete. A ulica ima može tamo da se okrenu. Sve je blokirano tamo prave. Zađite polako u trotoar. Ne možete tu odjeti da blokirate kako se napraviti. Odjedanput je zaustavljena i sloboda nečija. Ako mislite da hapsite sve kako i sve to, sve nas pohapsite, sve nas vodite. Ne može da se prijavi, ne može tako bre. Nema poveranja sa puta. Vodite, može tako. Smo nekom nešto može žali. sve da hapsite. Može sve da hapsite. Može ne mogu da hapsite. Ja sam se tresla jutros, moje dete obolicno. Tresla se jutros. Stefane, dođi vamo! Jelenko! Vero! Ovdje ti ovdje zbog mene ne odgovorati! Nemojte, ajde polako! Ajmo polako! Ajmo polako! Neka se okrene tamo. Nek ide pravo. Na trotoar, da idemo. Hapsite i nas! Ajde, hapsi me i mene! Sve ne hapsite! Sve! Nismo došli da se svađamo. Nismo došli da se svađamo. Ali pustite čoveka. Neka da izjavu i neka dođe kod čoveka. Pa čekaj, sve dok ne bude. Ali ne može tako. Zašto? Zbog čega? Zbog čega? Ne, nismo mi došli da se svađamo. Pustite čoveka, neka da izjavu, pustite čoveka i idemo svi svojim kućama. Znači nema problema nikakvih. Nikakvih problema nema. I niko nemoj da pravi problem. Nemoj da praviti problem, niko. Ispred lokalnog odbora za javnu bezbednost za Kišnicu, Sušicu i Bagovac. Ujedno sam kao taj predsjedavajući ušla u policiju. U prvom mahu nisu želeli da me puste. Ova policijska stanica kaže da nema ni za šta informacije, da oni nisu obavešteni, da je došla jedinica iz Prištine, da su oni sve odradili. Idemo. I ništa više, da kažemo, od te informacije nam nisu mogli da nam dati. Ono što mogu da zaključim, da nisu niti informisani, niti nastrojeni nas da zaštite. Hoćeš da uzmem nju live? Moram da nagovestim, svi ostali policajci su bili okej u razgovoru, ali zamenik komandira nije želeo da se predstavi do kraja. Rekao je samo, ko si ti da se ja tebi predstavim? Samo izjavu, ne live. Rekao je, na kraju posle toliko pritiske, ja sam Sulja. Koji Sulja? Zamenik komandira policijske stanice u Gračanici ne želi da se predstavi, a oni o nama znaju sve. Gde radimo, šta jedemo, sve apsolutno. Znaju nam i hobije. A komandir policijske stanice u Gračanici, Bratislav Trajković, je danas na bolovanju. Znači, igrom slučaja. Šta to znači? Gde je on? Ako neće Sulja sa Srbima da razgovara, što neće Bratislav Trajković? Zašto? Je on Srbin? Da li je on Srbin? Ne treba da bude Srbin. On treba samo da bude čovek koji vrši svoju dužnost, koju treba da obavlja ovde, da da informaciju, da razgovara sa ljudima.
Ja sam došla praznih džepova, bez oružja. Nemam ni motiku, zato što nemam ni ar ovde zemlje. Imam samo jednu zajedničku kuću i rešila sam ovde da umrem. Ali pored ovakve policije, kako? Ne možemo da živimo, a ne možemo ni da umremo. Šta to radi ova policijska stanica? Šta rade bezbednosne snage na Kosovo i Metohiji? Šta to radi međunarodna zajednica? Gde je UNMI? Gde je OSC? Gde je KFOR? Gde su? Gledaju i smeju nam se. I gledaju kako ćemo da budemo kao neka istrebljena životinjska vrsta. To žele od nas. Neka ih je sram, a od svih njih smo stariji kao nacija. Od svih, naročito od te Amerike. Rekli su da će zvati tu stanicu u Prištini i da će umeđu vremenu da nam daju informaciju. Mi nismo više mogli da čekamo unutra zbog vas. Izašli smo i čekamo tu informaciju zajedno sa vama. Eto, to mogu da kažem u ime svih ovih ljudi koji su bili zajedno sa mnom. Ja kao neko ko je ispred lokalnog odbora za javnu bezbednost u Kišnici, kao neko ko je član opštinskog, a ujedno i odbornik Srpske liste, sve to mogu da kažem jer moja je obaveza da vam dam informaciju iako treba da se svađam s ovim ljudima. Ono što je loše, zamenik komandira Sulja, ne znam mu prezime, rekao je da sam ja organizator od ovoga, a ja sam u 10 do 1 izašla iz kuće i prethodno sam bila u poseti porodice. Znači, sad šta trebam da očekujem da će mene da uhapse za organizaciju ovog. A ja o tome sam čula, što bi rekla od mojih kolega, jel hoćemo li da odemo ispred policijske stanice da se okupimo? Šta? Jel sam ja sledeća da me uhapse? Ajde da vidim. Svi smo mi. Ja samo život imam, to mogu da mi uzim, pa ni to, dušu ne mogu. Samo me interesuje, zašto 24 godine posle rata čovek je bio tu, ne ga hapse i sad ga hapse?